Visoka temperatura i toplo vreme mame nas da rashlađenje potražimo na bazenima i na Borskom jezeru. O bezbednosti kupača na Borskom jezeru brinu spasioci, a tim povodom naš gost ovoga jutra je Zvonko Trifunović, vođa spasilačke službe. Dobro jutro i dobrodošli. Evo u uniformi kako nose spasioci na Borskom jezeru. Da, ja se izvinjavam gledaocima što sam došao ovako možda neprikladno, ali baš sam hteo da spasioci, građani naše vide kako mi izgledamo, tako da mogu da nas se obrate u slučaju da ne samo, ne daj Bože, davljen to, nego ako imaju neku posekotinu, mučninu, bilo koju vrstu povrede, da nas se obrate. Znači, mi smo u narandžastom šorcu i narandžastoj majici. Ovdje imamo znak opštine Bor, grb jedan mali, pošto je opština to plaća, i na leđima piše spasilac, tako da je to prepoznatljiva uniforma. Naravno, kada su uručine, pa nekom od spasilaca odgovara majica, on skine majicu, ali narandžasti šorc stoji, tako da je to upečatljivo. Ili obrnuto, ima kupaći kostim, kupaći gaće, a ima majicu gore. Tako da, svakog momenta mi smo narandžasti i upadljivi na plaži. I stojimo duž glavne plaže. Znači, bitno je da spasioci ipak budu obučeni, da imaju tu uniformu koja će biti upadljiva, naravno, sa natpisom. Tako je, znači, to je ne samo kod nas, nego je svuda propisano da spasioci budu upečatljivi na kupalištima. E sad, izuzetno, rekli smo da toplo vreme prosto nas mami da rashlađenje potražimo ili na bazenima ili na Borskom jezeru. Naravno, spasioci su tu izuzetno bitni, ali nekako veća odgovornost na Borskom jezeru, ipak je veće i veće jezero i veća površina. Jeste. Baš samo spasilaštvo se deli na otvorene tipove vode i zatvorene. Zatvoreni su bazeni, ne i nego samo bazeni, a otvoreni su mora, jezera i reke, gde je daleko problematičnije spašavanje, zato što, naravno, veće dubine, brzaci, virovi. S tim što za naše jezero, ja mogu da kažem, bi to uvek kad sam gostova, bilo je pitanje ovo, tema jezero, ja sam rekao da je naše jezero stvarno jedno od najpitomih u Srbiji i najbezbedniji. Ne najbezbedniji što se tiče spasilaca, nego nema virova. Ima jedna hladna struja negde posred jezera gde je nekad prolazio potok. Mislim, on i sad prolazi jako podbuni, naravno. Znači, samo je to u pitanju, znači, nema nikakvih pumpi, što kažu ljudi. Nema, znači, opet kažem, nikakvih virova. Baš je bezbedno što se tiče kupanja, ali opet ima delova plaže gde je jako strmo, znači nebezbedno je za neplivače, i onda apelujem, eto, to mogu sad da kažem, da apelujem na roditelje da na svoju decu baš obrate pažnju, jer spasioci naravno motre non stop, reaguju na bilo koju anomaliju plivača i to, tako da ne možemo uvijek na svu decu da vodimo računa. Mi vodimo računa, gledamo, ali dete bez ikakvog upozorenja samo može da potone i gotovo. Tako da roditelji su u obavezi da prate svoje dece. Kažem, spasioci reaguju na poziv u pomoć. Znači, to je, evo, imali smo baš slučaj, juče smo dvojica momaka od 15 godina, 15-16 godina, ne znam i da plivaju ni jedan ni drugi. Sada jedan drug, ovaj zove da mu baci loptu, misli da ga poziva da dođe, dođe, i onda su obojica počeli da se dave. Davila se tako što su jedan drugog potapali. Naravno, mi smo mislili da se oni igraju, dok onda nismo videli da je to u stvari odmah da su obojica u momenta nestali pod vodom, i onda smo reagovali, naravno, i izvadili ih. Tako da, i to mogu da kažem da, barem u tom ograđenom delu gde su spasioci, da se ne igraju tako, jer ne znamo da li se neko stvarno davi ili se igraju. Naravno, prepoznajemo mi igre kada se smeju ovo ono, ali opet neka potapanja ili neko nekog da drži, juče isto jedno dete, u stvari, da, to je prekoče bilo, jedna sestra drži brata dole da vidi koliko može da izdrži ono, mislim, te stvari su stvarno zabranjene, barem u ovom delu gde mi održavamo red. E, sada dešava se da, recimo, osobe koje ne znaju da plivaju, ali mi sve to nema veze, mi ćemo tu gde je plitko, pa nekako ih povuče, pa to je stvarno jako škakljivo, pogotovo ako imaju loptu. Sećate se, pre 10 godina, kada smo baš izvadili dečka koji je krenuo na gitarijadu i udaljio se, mislim,
ajde, bili su jednu noć tu na Borskom jezeru, ne znam da plive, otišao s loptom kao slopnić. I lopta mu izletela i on se, nažalost, udavio. Tako da, najbolje do struka, znači ljudi koji ne znaju da plivaju, ono sad, to je već ono školstvo krivo što ne znaju ni da plivaju. I preporučujem da ne idu stvarno duboko, pogotovo na tim strmim delovima plaže. Preporuka je tamo kod splava onog, da eto tu je onako dosta blaži ulaz, tako da eto tu mogu da se igraju. I da, još jednu stvar da ne zabravim, da one bove koje su na jezeru ne služe za gaženje, hodanje po njima. Znači, kupač može slobodno da dođe, da se uhvati, da sedne, čak i da legne, da se nasloni, samo nikako ne da stane. Jer ima dosta kupača plivača koji su onako i znaju da plivaju to i znaju, mislim, mogu da dođe do bove. I tamo da dođe do bove da se odmore, kako bi se vratili, bove nema zato što je neki pametan stao na bovu i pritisne dole. Tako da onda on dolazi u probleme taj što je ovako malo neiskusan i onda i nama samim tim prave probleme. Koliko ima spasioca na Borskom jezeru i vi ste locirani na glavnoj plaži? Mi smo na glavnoj plaži, da, i tu nas ima sedmorica, smo ono, konstantno, mislim, non-stop smo u funkciji, menjamo se već po smeni i sve to, desetoricu bih mogao odmah da angažem ako bude nešto baš ovo, neka ekstra najava da dolaze mnogo više ljudi i to. Tako da na našoj plaži ima ovo, sedmorica i nešto sad je teo važno da kažem, ali eto, recimo prošlo. Za drugi deo, drugi delove plaže. Za drugi delove plaže, da. Hotel Jezero znam da ima svog spasioca, tako da, eto, jer mi smo naravno njima ponudili naše usluge, oni su rekli da imaju svoj i ok. Nova, takozvana nova plaža ili, to je stari naziv nova plaža, nego kod Tropical bara, plaža, e, tu ne znam da li imaju spasioca, to bi već trebali valjda vlasnici tih kafića koji svakako imaju neki benefit od toga što su na toj plaži, pa bi oni trebali da angažuju spasioce i na plaži kod kampa, to bi isto trebala ta služba koja vodi kamp da angažuje spasioce. Tako da, ne znam, možda su i angažuju sad priča nešto, ali uglavnom mi smo na glavnoj plaži, tu su, ajde da kažem, bezbiljni, ali opet kažem, toliko ljudi prošle, za vikend je bilo, znači, jednog momenta preko 300 glava je bilo u vodi. Ali dobro, dobro je prošlo vikendom, bezbedno se kaže. Evo, rekli ste da lepo vreme, vrućina, znači mnogo ljudi je ovih dana bilo na jezeru, bit će ih naravno i još više, jer se savjesno ponašaju. Da, da. Znači, kažem, dosta puta reagujem, naravno, uvek mi reagujemo, ali desi neki put da mi vidimo šta se dešava, pa razmišljam da će da dođe do obale, zato što stvarno ima deca koje tako plivaju, ono, kao da se dave, međutim, ovo, znaju da plivaju, ali plivaju, kažem, kao da se dave, ali tu vidim i kupači isto, kada vide, oni reaguju, pomognu malo i to, međutim, kada se svako igra, ono, dete pored njega, što je on ne obraća pažnju, ako nije njegovo, naravno, i tada dolazi do tragedije, zato što roditelji misle da i spasioci, da su tu kupači, da će da reaguju na dete svoje, na tuđe dete, nema šanse. Znači, ako mi ne vidimo neki čovjek koji je tu pored, ako, šta ja znam, zakuplje nekom drugom pažnjom, nema šanse da reaguje, da spasi ovo dete. Tako da, opet, baš apelujem na roditelje da ne puštaju decu. Inače, kažem, dobru saradnju imamo sa svim ovo na plaži, tako da, eto, nemamo zamjerki. Što se njih tiče. Zašto se najviše obraćaju spasiocima građani? Pa, razne posekotine, eto, uđem trnu nogu, pa eto tu kao vadimo. Da, mogu da kažem da vikendom dolaze dosta doktora na plaži, tako da smo, iako nemamo ugovor, nemaju oni nikakvu obavezu da nam pomognu, opet ono, milo nam je drago da znamo da su svi tu negde, jer mi, naravno, na obuci smo naučili i ovo
spašavanje iz vode, onda oživljavanje, veštačko disanje, sve to, opet je sasvim drugačije kada to izvodi, i mi smo kao stručna lica, ali nismo doktori, tako da, ono, a nismo sujetni da... Da ne prihvatite pomoć, pomoć, da, tako da uvek doktor može da dođe kod nas, naravno ako dođe do nekog takvog slučaja, molili bi građan da se ne okuplji oko toga, jer je potrebno vazduh već kao ono u filmovima, sklonite se, mi ćemo sami, ali znači svaku pomoć, ono, prihvatamo i sve je dobrodošlo. Da li ste prethodnih godina imali nekih slučajeva spašavanja? Da, sad kažem spašavanje, to vađenje iz vode, kažem, malte ne, svakodnevno. Evo, mogu da kažem, prošle godine nisu bili angažovani spasioci, ali naš sugrađanin, imena ne mogu da setim, znam da je bio direktor zaštite. Prošle godine, kada nisu bili spasioci, čovjek je izvadio dete koje da njega nije bilo, tada stvarno bi se utopio, zato što je roditelj bio negde gore kod kafića, to, mislim, krajnje neodgovorno. Znači, to bi bilo sigurno, ono, nesrećan slučaj i mi smo imali, već sam zaboravio broj za, ovo nam je četvrta godina, ali tri godine unazad, kada smo, dok smo radili, izvadili smo neki 16-17 dece, odnosno i ljudi sve. Od toga dvoje mališana sigurno danas ne bi bila živa da naši spasioci nisu bili prisutni, zato što su već oni po tome roditelji su bili, on ne zna se već ko zna gde, i naši su članovi, znači, izvadili dete koje je već potonulo, već počelo da pije vodu i tu smo mi reagovali. Znači, ali kažem, bilo je dosta tog spašavanja da mi nismo bili, kažem, možda bi pomogli drugi, reagovali bi, ali za ovo dvoje mališana, znači, samo smo mi, kaže, mislim sad, mi da su bili neki drugi spasioci, oni bi verovatno videli, ali kažem, spasioci su zaslužni što su oni danas živi i zdravi. Ja su ih baš ono izvadili sa 2-3 metra dubine, gde su oni već ono, prepustili se. To pravovremeno reagovanje spasioca izuzetno je bitno. Izuzetno je bitno, da. I to se i uči na kursu, znači prepoznavanje potencijalnih davljenika i to, ali ima i tih lažnih, da tako kažem, davljenika, odnosno plivača, gde mi reagujemo, pa možda čak nekad i ispadnemo smešni, kao ja pre par dana, znači dečko tako plivaj, baš komentarišan, rekao, evo ga, ovo je, jednog momenta pliva tako, mislim, kao sam da će se udavio jednog momenta, potom ispod, i sad ja reagujem, naravno, dođem i zabranim mu da ide dalje. I onda otac dođe od nekud i kaže, ne, ja ga pratim, on tako pliva, roni, pa rekao, dobro, ajde, ali, znači, ima tih nekih, kažem, lažnih davljenika, ali mi svako mora da reagujemo. Da. Rekli ste da vas ima sedmoro, je li je to dovoljan broj? Sedmorica. Sedmorica, je li to dovoljan broj? Za glavnu plažu generalno jeste. Kažem, uvek mogu 10 spasica da uključi mene da dovedem na, mislim, sa licencirane spasice. Mogu ja drugare, znači njih 1000 koji će da pomognu, ali znači licencirane spasice ili difovce mogu da dovedem da budu prisutni. Ali za sad je ovo dovoljan broj. Znači, evo kažem, za prošli vikend to je bilo ono baš ono udarna gužva, što se kaže. I bili smo šestorica i bilo je ono, okej, tako da... Znači, savjet za ponašanje i roditelja i dece i ostalih na jezeru, sve u... Da, sve, znači, baš smo ono zadovoljni kako sve to je, nema galame, nema svađe, nema da neko protivoreči, sviđa mi se što više ne dolaze kolima na plažu dole, onda smo se svađali, mada to nije naša obaveza da uklanjamo automobile sa, nemamo to ovlašćenje, naravno, mi samo gledamo vodenu površinu, ali nam smeta, međutim, ljudi su skontili da je to stvarno neprikladno sad, da o tom, pogotovo ako nekom curi ulje, pa na travi to je već katastrofa, ali nema toga više. Znači, nam ostaje još samo da vam se zahvalimo što ste izdvojili vreme da budete gost Budrica televizije. Hvala vam što ste nas pozvali.